Ia. Puța, druge, puța. Jako dobro, svaka čast. Imaš dosta mišića, masti si, ček ček ova kost, aj ja rođi. Paš ću svijest. Da. Svaka čast. Pozdrav. Upravo ste videli jedan kratak pozing sa jučerašnjeg treninga sa mojim kolegom Saletom i sa još jednim momkom. Videli ste kako Sale dobro izgleda, sad ja sam ga snimao, čuli ste moje oduševljenje još tad iza kamere. On je sad po kraju svoje definicije, a to je jedan sneak peek pre nego što on izbaci svoje klipove i slike. Imao je ten, sašio je masti na 9%, stvarno odličan kako je Sale izgleda. Cijele godine lepo, tako usečenje, nema puno masti, dobro trenira. I posebno na kameri dođu neke crte do izražaja, posebno ovi međurebarni mišići, što ti ja znam baš i uživo i na kameri izgleda impresivno. Ovim putem ga pozdravljam još jednom i samo kažem, cepaj Sale. Gde ste maso, Baltez ovde? Evo, današnji vlog počinje ovde. U Novom Sadu, kod Master Centra, kod sajma. Upravo čekam Sašu Lazića, jer treba da treniramo s jednim momkom koji nam se javio na Face-u. Mislim, javio se on nama već duže vreme, pošalje nam audio poruke. Bio je ranije u Francuskoj radio, sad je tu u Smederevu. Evo, upravo vidim Saleta, evo da vam pokažem. Evo ga Sale, vidite ga tamo, sakriva se. Tako da čekamo Marka, vidjet ćete ga ovde. Sad kad uskoro dođe, čekamo ga, pa ćemo na trening. Evo nam ekipe, stigla iz Smedereva. Našli su nas posle jako dugo traženja. Ima se, može se. Ima da izgorimo ovde. Stigli smo do Classic Gyma. Tu se spremamo, presvlačenje, kupe ljudi opremu. Tu ćemo opet trening. Pa vidjet ćemo se unutra, kasnije ćemo malo još pričati s Markom da nam kaže nešto o sebi. To je to. Evo sad ćemo malo pričati o treningu ovako uz voiceover, pa ću ja ubacivati kadrove što smo radili. Marko je došao eto da nas posjeti da zajedno treniramo. On je bio nešto umoran taj dan, nije puno spavao, vozio je, izašao večer pre i tako. Tako da on je radio s nama malo noge, a malo je radio i svašta ostaloga. Pošto su oni poneli kameru i on će da snima, njegov link će biti u deskripciji. Tako da on će uskoro početi da kače redovno klipove, snimali su tamo on i njegova ekipa i nas i njih, bit svega, pa pratite tamo. Meni je na redu bilo noge isto i Saletu, tako da se on nama pridružio, međutim kao što rekao radi još neke stvari. Pričat ću malo o mom treningu, eto. Pošto sam radio noge, danas je na redu bilo 3 šepice 110 kila, to bar, možete vidjeti stvarno da to nije bilo nikakav problem. Ja sam krenuo s jednim linearnim programom, opet sam završio vrčinu i trenutno čučem eto na tom nivou, ide polako prema gore, naravno svaki par nedelja povećam kilažu, smanjujem volumen. I trudim se da radim na formi, videli ste to lepo izgleda i da imam dobru kontrolu nad svim segmentima, nad dubinom i nad kolenima, preponom. Malo sam raširio stav nogu, ne puno. Malo se drugačije zavlačim po šipku, u suštini jedna dobra priča. Zato sam veoma zadovoljen čučem, nadam se da ću takvu istu formu moći da replikujem na nekim većim procentima kasnije kad budem testirao dizanja opet i tako to. Što se tiče inače mog treninga, ima dosta volumena sad više, međutim ovdje smo malo radili neki hibrid, pošto sam bit ću malo pričao o tome. Posle toga smo prešli na prednji čučen, naravno danas smo isto radili šestice. I šta ja znam, nismo hteli nešto da preterujemo, pošto smo i sali jedan definiciju u suštini. Nismo imali sad nešto previše energije da se mi tu sprdamo, pa smo gledali da se što bolje pogodimo za što kraće vreme. Bilo je još nekog snimanja malo na kraju za Markov kanal, tako da
smo morali još ostaviti malo energije za neke zgibove i malo na benchu i na tako neke male za sitni pump, nešto. Posle toga smo prešli, ja bi inače to ću prikazivati u nekim drugim epizodama, prešao malo na iskorake i na možda još neke stvari. Međutim, ovdje smo prešli na nozne ekstenzije i tu je bilo jako intenzivno na mašini, zato što sam objašnjavao kolegi kako se otkazuje na serijama, pošto nije lako otkazati, pošto ljudi misle, to se uči vremenom, to je visoko intenzivni trening i radili smo up serije, vi ćete vidjeti drop seriju. Radili smo jednu up seriju gdje se kilaža povećava jedno 3 puta dok serija ne završi. Pa smo radili 2 regularne serije do otkaza. Znači bez ikog povećavanja i smanjivanja dok ne otkažeš. Jednostavno kod tog treninga do otkaza dosta teško proći taj prag bola. Znači. I posle toga smo radili drop seriju. Isto su one kilaže gdje smo završili napad, samo što smo 4 puta smanjivali. I vidjet ćete facu, mislim da sam ja snimao sad, da ima verovatno i mene vidjet ćemo. Vidjet ćete naše face, znači nevjerovatno koliko boli, ali dok ne otkažem nismo posustajali. Nakon toga smo još prešli malo na zadnju ložu, na mašini, sljedeća mašina je dosta dobra. Ja sad poslije vremena malo radim, ranim nisam. Tu smo radili regularne serije, nismo nešto preterivali, već smo bili dosta umorni, a kao što sam rekao, morali smo preći dalje na te stvari za njihov kanal, to je za Markov kanal. Gdje smo radili malo zgibove i svega pomalo čisto onako, znači nismo pretarali koliko smo još imali energije. Eto, to je to što se tiče treninga. Videli ste uz put još malo te snimke dok sam ja to pričao. Ono što još moram da napomenem da Marko super momak, da ga pozdravljam ovim putem i njegove drugare, da mi je jako drago da smo se upoznali i želim da imamo još puno ovakvih trenutaka i treninga i želim sve najbolje u francuskom takmičenju kad se vrati i to je to. Ostanite dalje u klipu pa bit će još sadržaj posle kad smo išli da jedemo i tako to. Dobar. Evo nas momci, stigli smo ovdje posle treninga u roštiljnicu s ciljem da jedemo, da se oporavimo. Prvo Sale, tebe da pitam, tebe Masa ovdje zna, šta misliš o treningu i o Marku? Da, trening je bio odličan, pre svega došao Marko, jako dobar lik, stvarno je super momak. Čuli smo se već 2-3 mjeseca nas trojica i dugo planiramo ovo naše druženje, koje na kraju baš super ispalo, pola dana smo zajedno, baš je ekstra. Marko, reci mi ti šta misliš o nama dvojici, o treningu i tome što smo se upoznali? E pa slušaj, konekcija najvažnije je da se mi čujemo uz trening zajednički. Znači imamo neki smisl i način istog života, čiste hrane, zdrave i prirodnog načina života. To nas je spojilo, ako ima 2000 km ta daljina, ali kad smo ljudi pozitivni, gdje god koja daljina u Australiji, bilo gdje, mi se skupimo zajednički. Trening je bio odličan, došli smo u trećoj rundi, znači prvo smo otkinuli trening, ostali invalidsku sad, došli smo da jedemo, pileće belo, smo polu zero. Spremam to takmičenje, 2 mjeseca mi još ostalo da istanjem tu kožu, da izbacim vodu. Možete da me pratite tako u tih zadnjih 2 mjeseca, kako ću da se hranim, kako spremam to takmičenje. I bilo mi je bitno da ja vidim moje prijatelje Nikolu i Saleta, da radimo zajednički trening i tako, to je najbitnije. Samo napred braću uz najveću motivaciju. Marko, reci nam još samo nešto. Kratko o sebi, da si iz Francuske i tako te stvari. E, ja sam da, poreklom iz Srbije, Ćale iz Medveđe, Kevo iz Kragujevca. Rođen sam u Parizu, tamo treniram. Došao sam bio u Srbiji kad sam bio klinac da učim da pičem srpski, da pišem ćirilicu, latinicu. I tako, naš narod, znači patriota veliki, bilo kojeg našeg naroda, da li Hrvati, da li Makedonci, ceo svi, naša podrška da se mi držimo i da budemo zajednički jaki. Što smo više složni i više nas ima u treningu, da nas to spoji, kao što i vera, mi ćemo uvijek napredovati i biti dobri. Marko, drago mi je da sam te upoznao, bit će ovoga još, vidjet ćemo mi, Sale naravno, pozdrav za tebe i to je to. Hvala.
Smedrevcu. Svaki dan jedite lubenicu, kao ja, 500 kila za dva meseca. To je najvažnije, pola kamiona, za dobar bicep fit. To je najvažnije, mora tako. Prirodno vraćamo, veliki pozdrav. I za kraj, kad smo to sve videli, evo, prikazat ću vam ja jedan mini pozing, to je update trenutni. Kao što sam rekao, ja ugodno uopšte nisam planirao da jednu devku. I eto, igrom slučaja sam, bukvalno sam u 15 minuta kad sam završio testiranje dizajna, rekao, ej, jednu devku, jedno 12 nedelja, zato što prvo sam mislio jedno 6 intenzivno, pa sam to promenio, pa sam rekao, ići ću do septembarskog roka na faksu, pa tad ću odlučiti opet da li ću nastaviti, da li ću tu završiti. U suštini se trudim da ne bude neka intenzivna devka, iz razloga što ne želim da izgubim puno telesne mase, bilo kog tipa, jer mi to moglo uticati na velika dizanja. U suštini ova devka će trajati ili dok me ne ometa na treningu, ili dok sam zadovoljan izgledom, ili dok me ne ometa pri učenju. Tako da ima nekoliko kriterijuma dok će devka trajati. S tim da bi mogla trajati, eto još 6 nedelja. Naravno, ja ovom devkom u suštini samo hoću da pokažem promjenu, ništa više. Znači kako se lagano može za 10 do 12 nedelja promijeniti izgled, jer snimio sam jedan pozin tad, pa to ću vam prikazati na kraju. Kad snimim zaključnu pozu. Tako da možete to pogledati, ja naravno izgledam blizu kao moj kolega Sale, dugo ja još vremena neću tako izgledati, a i naravno on je već pri kraju svoje definicije, ja mnogo procenta masti manje, plus upozoravam vas, stavite naočari, znači moja koža je toliko bela da blješti, znači oči će vam ispasti. Ovo je čisto pozin za vas, dan ranije sam imao 79 kila ujutro, tako da on, za sad sam pristojan, ali još jedno 6 nedelja ćemo vidjeti, izgubim još jedno 4 kila, možda ne želim više i da se samo još malo zategnem i to je to. Pa eto, uživajte još malo u mom pozivu na kraju i hvala što gledali ovaj klip. Podatke o socijalnim medijima možete naći dole u deskripciji, nemojte zaboraviti da udarite subscribe na kanal, bez gore. U svakom slučaju, ne! Kako god okneš, trapez ispadne. Kako god okneš, trapez ispadne. Šta god mu radi, ma? Dobro večer.